tu likušu kako se probila, brate, ona džen nešto. Mat, sa, ona riba, brate. Džen Settler, tako, tako nešto, da, ono, dupačtima je. Eto, ona se probila tako, brate. Pa znaš koliko njih, i ona isto, ona Michelle Levine. Da, ona, da, isto. Da. To sve ribe od 1,50 m, ono, koje na Instagramu. Da, eto ti, razumeš, i probila se i one sako da otvore teretanu, brate. Krenu nešto, što kako ljudi će, a to ti priča. Posle zaposli ljude, volio da te razumeš. Može, kad si, zato sam je hteo davno, mene pitaš što si toliko hteo da uđeš u reality. Zato što ti kad imaš ili pare ili popularnost, ti a onda možeš se, da... Nekad je popularnost bolja, sada bolja, da, razumeš, nego novac.